Dobro vi meni malo došli. Šta će da se radi? Pošto, kao što vidite, malo sam zarasukao govnu koprivu. Ili koprivu. I vreme je da malo skratim kosu. Pa, onda pokazat ću ja vama kako se ja to šišam. Imamo mašinke spremne smdzuje. Ova se interesuje, normalno gledajte. Što? Jo bože. Pa tu smo da se gledamo. Šta se koristi? Ovo je neka VGR. Ali što je najlepše, i ovo je EVGR. A sad, ovo nije unbox, nego ja već te mašine koristim duže vreme. Mašallah! To je velika mašina, a ovo je mala, pa se koristi po potrebi. Vidjet ćete u nastavku. Ja mislim da se vidim. A da, kad se šišate, ili skinite majicu, mada ja neću zbog... ja sve što izjedam ono mi ide u sise umjesto u... nebitno. Tako da... nebitno. Ovo je mala VGR, ja sad ne znam da li uopšte telefon to prepoznaje. Ona je na bateriju. A ova je na struju. Ja mislim da je zoomirano, ako nije ja se duboko izvinjavam. Mislim, najdublje što mogu ja se izvinjavam. Čekaj samo da ga utnem sa puštenjem. Da ga zavučem u pravu ruku. To tu negdje. Sad, da bi poravnjao ovako, idemo sa 6 mm prvo i na mašini namestamo 0,9. Ko mjerimo ja njega? Đokica. Moramo prvo sa 9. Prvo sa 9 zbog kose i onda stavljamo na 1,2 mm. I onda to samo polako do određene, to jest kako vama odgovara. Ja moram malo da se pomeram zbog ovog gledala, jer mi je telefon na sredini, pa ja baš ne vidim nešto pripremno dobro. Znači, 9, ja biš imam i 10, nisam 100% siguran. Ja idem pozadi dokle god mogu da vidim. I to je bukvalno to. I onda ravnjam. I sad razmišljam da li da prođem kompletno sa 9 ili da prođem sa 10. Pošto sam se ravnjao, ovako ću malo da prođem šiške da mi ne padaju u oči. Sad je problem ova desna strana što ja ne vidim, jer na desnoj strani nemam rasvetu,
a trebam da namestim džokicu ću da namestim. Imao sam let traku, pa je Pametnjaković odneo u sobu. Sad ću da dođem. Imamo mi rješenje za sve probleme. Kod mene ne možda nema, kod mene samo možda ne stane. Samo sekunda da ja raspetljam pandžiku. Tako, vrate. Da ja vidim neki nešto. Hip New Year's. Sam seksi, brate. Sam lep ko Indiana Jones. Sad ja ne znam koliko vi uopšte vidite šta ja uopšte radim, ali nadam se da se bar nešto vidi. Ako se ne vidi, nije vidio. Ju sam ružan, jebem ti. Sad se prebacujemo na 6. Mada bi se ja odmah prebacio na manje, ali dobro. To bi kao pravilno trebalo tako, dok ne namestite određenu veličinu kose. Tako sam gledao po YouTube, ako lagali mene, lažem i vas. Inače, ja se uglavnom ovako šišam. Ne dam pare za frizeri, jebi ga, stipsa. Tako je ko si stipsa, bata. Sad ga malo začešljate. Ali mi radi pero cine. Sam puca. Kad neko kaže kako može sam da se šišaš, mogu to. Ne dam 600-700-800 dinara za šišanje i to ti. Znači, sam ću sebi da zaserem, ali znam da sam ja zasrao i onda me ne zanima. Ne može niko da kaže, ja, loš ti frizer. Jebove frizer. Bile peru ka snegu, pičku mat. Srećna nova godina. Inače, ko zna bolje da šiša, nemoj slučajno da je rekao ovo ti ne valja, ono ti ne valja. Ja sam prijatelju samouki majstor, jer što da plaćam kad ne mora da plaćam. Ovo mi je objašnjenje što da plaćam kad ne moram da plaćam. Moram ja da srednjam još. Jebi ga, tako kad sam moćiš. Sad idemo na ovo je trojka. Znači ja sam se obično šišao na 3 mm komplet. Ja sam onda otkrio da mi se ovako više sviđa.
pa sam onda počeo da se šišam tako. Da prođem šesticom gore i to će da izgleda ok. Moram devetkom da prođem još malo. To je negdje. Sad idemo na čistanjac. O, šta mi ovo uvo smeta. Ne. To bi uglavnom bilo to. Sad idemo sa malom.
Boga mi, nije ovo toliko loše kao što izgleda. Sad ću da pređem još malo tu. Sad idemo pozadi. Kako se radi, gledajte ovo. Taman da vidim ja kako radim uopšte. Otprilike bilo to. Sad se vraćamo na šesticu. To jest devetku. A onda da vidimo da li ću šesticu.
I na kraju se prebacujemo na šesticu. Ipak na šesticu. To će da bude to. A i neću skoro da se šišam i oko ovo vreme nenormalno. Da li će leto, da li će zima, da li će meto, da li šta će, jebem li ga. Ali neka bude kako god. Ja nisam navikao na nešto veliku kosu. Tako da to će da bude to.
tu se tiče. Nije nešto veliko, ali kad je već ragbi sam gledao sve.
lakše bilo. Bio sam kod Kineza, ja pitam da li imaju britvu. Onu britvu što se polomi pola žileta i ubaci ono tak. To bi mnogo lakše bilo. Ovi bikovi žileti za krivog stojka nisu. Znači, ni krivog stojka nisu žileti. Ja sam uzeo 15+4, ali nemojte uzimati te čabe, jer nisu dobri. Dajte da bacite pare. Ako se ja bacio pare, ne morate vi. Pokazat ću pakovanje, da znate da se ne zajebete. Kao što sam se ja zajebao. To su ti. Tako da nemojte džeme da ih kupujete. Mislim da kupujete vi džeme, vi kupujete za pare, ali se kurac nisu. I na kraju dinim. Znači,